vodovodna mreža koja se prepliče kroz Vrnjački park snabdeva Merkur, Švajcariju i korisnike na promenadi pijaćom vodom. Danas su radnici Belimarkovca na 2 sata morali da ostave Vrnjačku ulicu bez vode da bi kvar bio saniran. Ovde se prepliću više vodovodnih linija, tako da još uvek tragamo za onim praktičnom kvarom. Tu je priključna vodovodna linija za hotel Merkur, za Švajcariju, za javni WC, tako da zaista ovog trenutka ne mogu da sa sigurnošću potvrdim koji je kvar u pitanju. Osim zamene cevi i ventila koji su popustili, voda u strogom centru Vrnjačke banje morala je da bude zatvorena i zbog... Da ne dođe ni do nekog oburvavanja zemlje, da dođu i radnici u neku nezgodnu situaciju oko sigurnosti njihove. Kao što je najavljeno, iz Belimarkovca kvar je saniran do 16 časova.